Nova izuzetna serija sa premijernim prikazivanjem u Srbiji. Mujeres rompiendo el silencio. Pobunjene žene. Producent serije Elisa Salinas. Produkcija TV Azteka. Zemlja proizvodnje Meksiko. Univerzalne žene, majke, studentkinje, radnice, upravnice, domaćice, sve su proživele i godinama se borile da budu u toku sa onim što se događa oko njih i da ne zaostaju za vremenom, jer ne žele da se vrate tradicionalnim vrednostima, ne žele da budu pokorne, uzurpirane svojih prava. Naučile su da je to što čuju, vide i doživljavaju, da je to način na koji mogu doći do onoga što traže i da ako same ne učine nešto za sebe i za pravo žena, da niko to neće učiniti umesto njih. Niko im neće pokušati da pomogne ni njima, ni drugim ženama u teškim situacijama. To su žene koje su naučile da koriste svoje ženske moći i koje imaju želje i snage da ne budu pasivne, da ne trpe i ćute na aktuelne i relevantne životne sadržaje za situacije koje im se mogu svakodnevno dešavati, da ne saučestvuju u sopstvenom nipodaštavanju. Ovo je velika priča o borbi žena za žene i za sebe.